Ne mogu da vičem, stvarno, znači ovako, ako ima porukeve, ovim putem ja pozdravljam Vlado, stvarno imam super mišljenje o njemu, znači momak je... Tiše! Ako ima poruke da sam ja pisala i šta sam pisala, ima slobodno, ne, ja slobodno nek Instagram. Slobodno nek iznese. Ja ti mu pisala. Slobodno nek iznese. Ja te blokirao, ajde re priznaj nešto, bre. Slobodno nek ispričaj, jer laže, sve laže. Lažem. Kunim se životom mojim. Evo ovako. Okej. Ja stvarno ne mogu. Proverit ćemo to. Ne mogu muka mi od ovih kuri, bre, više. Ne, ne, idemo dalje. Šta? Znači, ovako, Nora nije pisala poruke. Nora se čula sa Vladimirom. To je velika, znači, razlika. Postavljena je pravo pitanje. Čula se sa njim? Se čula sa njim? Da. Kada? Znači, čula se sa njim. Čula se sa njim i toliko, znači, o Vladimiru. A Stanija baca rovač. Ne bi rovač šta rekao. Jesam se čula, da. Čula, znači, sa Vladimirom. Pita je mene, ja sad da ti kažem. Je bio video prozivu, ocivu. E, starto. Ništa, ništa. Nora! Vlada je super dečko, znači čula sam se sa njim, ovim putem ga pozdravljam. I stvarno mi je drago što sam se čula sa njim, imam top mišljenje o njemu. E, tako što kažem. I to je to. Bravo. Evo ovako. Znači, ako... To se sve desilo tipa negde pred moj povratak ovde, ovo što ja govorim. Ako se Vladimir posle toga nešto čuo sa njom, ako je Vladimir bilo šta petljao sa ovom, nakon toga što je mene zvao sav, kao zamisli onu fuficu, piše mi, znači igre, hoće da pravi priče, blokirao je. Prvo mu je pisao, blokirao je. Samo da završim. Evo ovako. Ako je pseto na Kvarno nju blokirao na Instagramu, meni to rekao, prijavio, a Kvarno se čuo sa njom, znači, mi nemamo više šta da pričamo. To je to. Nemamo šta. Stanija reka da nije znao nema šta da pričate. Sad je rekao. Onda nemamo šta da pričate. E vidite, Stanija. Zato što ona ima pravo da bude kuka. On je onda ispao takav ološ prema meni. I onda više nema. Znači, te ću sada, ali nemam još, moram da čujem njega. Što je ispao ološ? A što nije izgovoš? Zadrugari, idemo dalje! I meni to prijavi da si puca, pa piša pravo šta je živa! I onda se čuje ovo! Sedi kupo! Njemu ne treba žena da kuću! Njemu ne treba žena da kuću, a ne ovakva po tebe! Ćao! Pisala si mu kad je bio zauzit, kad je bio bolje! Idemo dalje, zadrugari! Tako da si kurva! Stanija, hvala! Ljudi, Milan priča!